Doktore Živiću, dobar dan. Dobar dan. Kako se osjećate? Kako ste? Ja odlično, hvala na pitanje. A prošlo je ono vreme snova, nekog stanja drugačijeg, ili da, je negde nosite sa sobom? Prošlo je. Ja već mesec dana sam faktički van COVID-a. Nalazim se na svom starom radnom mestu u okruženju koje možemo da kažemo redovno, bar za sada. Dakle, radim u operacionoj sali i vodim pacijente u intenzivnoj nezi posle operacije. Posao lekara je traumatičan, sigurno, s obzirom da i u ovim situacijama, kada niste u kliničkom centru Niš, ima sudbina. Ja se ponekad divim šta sve vi morate da vidite, doživite i tako dalje. Jer to nosite sobom kući ili pokušavate da u privatnom životu budete Milan Živić, a tamo doktor Milan Živić? Kod mene, ja moram da kažem u moje ime, ne znam za ostale kolega, ali prilično odvojena priča poslovna i privatna. Tako da u većini slučajeva ono što je na poslu je na poslu, a i to ostaje tako. Dobro, ali radi se o ljudskim životima. Pretpostavljam da neke pacijente doživljavate na jedan, na drugi način, negde je veća borba potrebna. Prosto izađete umorni, isceđeni. Naravno, postoji vezano za pacijenta, normalno slučajevi se pamte, ali mehanizam odbrambeni ljudski mora da povuče crtu između posla i privatnog života, i to je vrlo važno uopšte u radu jednog lekara koji radi na takvim poslovima. Sad sugestivno pitam, pretpostavljam odgovor. U situacijama kada se borite za život, koliko ste samo svoji, a koliko pokušavate da budete lekar u profesionalnom smislu i da na to gledate uslovno smireno kako bi mogli da završite posao? To me uvek interesovalo i nikad nisam bio u prilici da razgovaram sa nekim lekarom, a vas doživljavam nešto drugačije. Novi su mi rekli da su vam rečenice jezgrovite, da sve ono što kažete ima težinu, kako mi to kažemo, da se jede svaka reč. Razumete me? Tako da vaša, izvinjam se kolegama, ali imam utisak da ću dobiti ono što tražim, pravi odgovor. Da biste mogli da pomognete i sve snage pacijentu koga imate, koji je jako ugrožen, znači po svim parametrima, ne možete da imate vezivanje za pacijenta. Znači, strogo profesionalno. I mislim da je tu uspeh u lečenju takvog pacijenta. Ukoliko pustite da se vežete, da pustite neku emociju, zašto, kako? U principu mi u tom spašavanju života prilično agresivno nastupamo. Da. I ako se vežete za pacijenta pa kažete ne, neću to sad da mu radim, ajde, ipak je on mlad, moći će ovako, pa ajde da ga pratimo, ajde da nešto, ne nastupite profesionalno. Znači, bez vezivanja emocionalno uvek pravite grešku. Tako da te lične ljudske emocije su negde tamo sa strane, a ono što treba, što poznata rečenica, što struka kaže, da, treba odraditi. Da. Na vreme. I prema svakoj osobi, bez obzira na uzrast, pol ili emocionalnu vezanost. Samo da kažem, moja misao, kada je današnji razgovor u pitanju, je ili moj cilj, da sa vama razgovaram tako u jednoj široj, da tako kažem, kombinaciji svega i da iskoristim priliku da čujem dosta toga što će i narod interesovati, ali i da uđemo u onaj aktuelni deo koji je jako bitan. Interesuje me u kojoj meri sama atmosfera. Vi ste prošli put kada smo razgovarali pomenuli tim. U kojoj meri, ponovo pitam sugestivno, je jako bitno
kada se operiše, lekar pogleda, vi znate šta, sestra pogleda. Dakle, timski rad je neophodan. Koliko ga osjećate ovde u Pirotskoj bolnici? Neću da pravim razlike, pitam ovde ili ovde radite? Da. Timovi su jako važna stvar u ovom našem delu posla i tim se, ako su lekari, sestre, sa prilično dosta iskustva, tim se začas napravi. Druga varijanta je da tim stasa kroz godine rada, zajedničkog rada. Tako da mi imamo varijante, ako već mislite na Pirotsku bolnicu, timovi koji su stasali radeći godinama zajedno i ljudi koji su došli sa dobrim predispozicijama i vrlo lepo i lako su uklopili u postojeće timove. Idem dalje polako, korak po korak. Koliko je sveukupna atmosfera, međuljudski odnosi, ajmo prvo ćemo krenuti od vašeg odeljenja, odnosno vaše odeljenje je sve, ali koliko je taj ambijent, koliko atmosfera pomaže s obzirom na to da takvi smo kakvi smo, da ima međusobnih nekih odnosa, netrpeljivosti, nezadovoljstva i tako dalje. Pretpostavljam da to ostavljate ispred vrata kada uđete da radite. Ovaj rekao meni ovo, ovaj tako. Da, to ne razumete. U principu to je nešto što se dešava. Jer narod zna da komentariše to i tamo, pa me interesuje vaše iskustveno. U samom radu ne postoje podele u principu. Dakle, to su ljudi koji rade vrlo odgovorne poslove i sebi ne dozvoljavaju taj nivo komunikacije kad je rad sa pacijentom. Mimo sale, mimo intenzivne nege, to su priče koje mogu da idu na ovu ili onu stranu, volite, ne volite nekoga, mislite da je sposoban ili nesposoban, manje sposoban, ali u principu u sali i u intenzivnoj nezi sve mora da se dovede na jedan nivo. Da li će to biti većim zalaganjem jednog čoveka, drugog ili celog tima pomalo, to je sad jedan slučaj. Sad ću još ovo da kažem, u neko moje vreme za neke lekare se, ajde malo figurativno, stajalo mirno kad se kaže taj i taj. I poverenje ljudi, ajde konkretno pacijenata, bilo je izuzetno i znalo se ide u sigurne ruke. Sada vi ste starije kova, sada dolazi i ovi mladi. Koliko ta kombinacija mladosti i iskustva može da omogući da i dalje budemo sigurni kada naš neko drag dođe u ruke lekara Pirotske bolnice? Pazite, evidentno je da se nešto promenilo, da nemate jednog lidera na odeljenju. Imate više njih. Kad imate više lidera, to je nekad dobro, ali zna da bude i loše. To je ono što vi mislite. Da. Da kažete, vučete na jednu ili drugu stranu. Stari dobri načelnik službe se izgubio u principu i to se neće vratiti uopšte. Dakle, to je prohujelo sa vihorom, jel'i? Sada imate nove talase, ali još uvek profesionalac i dalje je lider u poslu. U organizaciji možda ne. Možda će ga neko gurati na jednu ili drugu stranu u organizacijalnom smislu od koga ali ipak je lider u profesionalizmu ostaje. Dakle, dobar doktor pod svim režimima mora da ostane dobar doktor. I da oko sebe skuplja uvek dobar tim. Kažem tim, to su asistenti, mlađi doktori, sestre, anestetičari, instrumentari. Evo šta me interesuje, vi godinu, preko 30 godina radite sigurno. Da, 30, baš sam nešto gledao, 33. Da.
Mislim, nisam se spremao za penziju, ali sam da, ovako... Da, vi ste se prekalili, tako da nema detalja koji vam nije jasan. Da li ovim mlađim lekarima koji dolaze i specijalizantima primećujete istu onu energiju, istu želju, istu volju da osvajaju nauku, da se trude? Ima li malo nečeg, da tako kažemo, oveštalog ili... Znate kako, vi se bavite jednim poslom u kome nemate pravo na grešku. Da, nemamo pravo na grešku, ali činimo neke greške u radu, to je činjenica. Da. I te greške postoje svuda. Dakle, živ čovjek. Tako je. Što se tiče mladih lekara u mojoj službi, ja sam prezadovoljan izborom. Možda mi je milo donekle da sam imao upliv u izboru lekara. Tako da me to čini možda ovako srećnim i ponosnim. Što se tiče ostalih struka, tu vam je različito stanje, ali uglavnom svi mlađi bi hteli da budu dobri doktori, što je jako važno. I mislim da vrlo brzo hvataju pravi pravac. Kad kažem pravi pravac, da se ugledaju na one lekare koji baš na to se misle, tako je. Drže do profesije. E sada, ako ćemo malo dublju filozofiju, vi imate čitave grane u medicini gde dolaze specijalisti tako jednog, da kažem, skromnog znanja. Skromno. To je već drugi problem. To je problem ministarstva, obuke, treninga, i to sve zavisi od specijalnosti. Znate, postoje ljudi, ima nas različitih, ima različitih novinara, ima različitih profesora, ali u ovom poslu, ma i u svakom, ali dobro, u ovom poslu se radi o životu, su svi koji dođu da tamo radi i specijaliziraju nekako upućeni da gutaju znanje. Vi ste autoritet, koliko se u tim relacijama vašim tamo pirotskim poštuju ti autoriteti ili su mladi nadobudni, znaju bolje, recimo u našoj oblasti već takvih ima? Pa meni se retko dešavalo da neko ima suprotni stav, profesionalni. Hoće li da uče od vas? Pa ono što misle da treba da nauče, da. Ne, da li oni hoće, a imaju šta da nauču? Pa svakako. Pokazuju želju. Svakako. Dobro, vi ste rekli da ste odabrali dobar tim i da ste zadovoljni. Da, prezadno. Evo šta mi još interesuje. To ljudi kažu, kad dođe ležeći, kad recimo odnos prema ležećem pacijentu, bio sam nažalost u različitim prilikama i kad je otac bio bolestan i majka i tako dalje, i onda se razlikovalo. Recimo, jednom smo zvali hitnu pomoć. Otac je bolovao od kancera. I onda sam čuo, ja na svom primjeru to kažem, čuo sam onog drugog koji kaže, majde, on je gotov. To je jedan deo, i drugi deo, kad sestra uđe, sestra ili lekar, ili neku belu mantilu kada uđe kod pacijenta, vi ste tamo, i onda onako, ajde, šta je bilo, šta sad, šta ti je? Razumeli ste me? Ne, razumio sam sasvim... Ja sam u prvom slučaju otišao u hitnu pomoć i napravio sam kaos jer se radi o mom ocu koji... Da, lično pogođen time, svoj najbliži i tako dalje. Šta je interesantno, generacija tih sestara kad sam ja došao kao mlad doktor je otprilike već u penziji. I drago mi je da u tom svom ponašanju, koje nije bilo prijatno, pričam za sestre 80-ih, 90-ih, prilično je odudaralo. Meni je to jako smetalo kao mladom lekaru koji je došao, jeli, da radi. Ja sam radio u hitnoj prvo jedno 6,5 godina, pa onda prešao
na specijalizaciju iz anestezije i uopšte taj kontakt nije bio najsrećnije rešenje. To se promenilo, prilično se promenilo, kao i svuda sve to krenulo nekako bolje. Moramo da kažemo da ako se vratimo na taj kadar, da je to bio prilično kadar koji se izdigo iz jedne sredine koja je bila na nekom kulturološkom nivou jako, jako nisko. Tako da vuče i u profesiju ono vaspitanje kućno koje ima ili nema. Mislim da sada situacija nije takva, da opet kažemo od odeljenja do odeljenja. Ono što pacijent može da, odnosno rodbina pacijenta bude pogođena jer ona lično vezana za njega. Pazite, vi sad pričate o svom ocu koji je imao kancer, u principu. Zavisno od situacije koje, ne bi ja da branim hitnu službu, ali kažem, pošto sam i ja... Imajte jake bolove tad. Apsolutno. Dakle, pacijent koji ima jake bolove, zna se da ima kancer i da ti bolovi potiču od osnovne uzroke, nisu za urgenta izlaz hitne pomoći. Pazite, nisu. Iz prostog razloga, zato što će neko dobiti infarkt, dobit će drugu vrstu bolova, a ekipa će biti na terenu zbog toga. Tako da su oni takozvani odloženi pozivi. Odloženi. Znači, evidentira se da ima bol, da treba doći, ali ekipa neće izaći tog trenutka. I to je to. Sada, vi možete... Ne, ovo je bio odgovor da ne treba ići, jer je... To je već, da. Onda, mi smo imali ranije neku drugu organizaciju, imali smo, ja sad ne znam... Ovo je bilo pre 20 godina. Tako je, imali smo onaj neophodnu... Pa kakvi 20 nego, pa onda, ne znam, neophodnu pomoć... 30 godina. Pa je, recimo, onkologija izlazila da zbrinjava svoje pacijente. Pazite, pričamo o tom periodu, možda čak i pre 30 godina. Mislim, bili su to različite se vremena. Pre 30 godina samo jedna ekipa hitne pomoći je bila na ceo okrug. Znači, Pirot sa svim ovim magistralnim putevima, znamo kakav je put bio, kakav je tranzit Turaka bio. Tako da su tu različita. Uvek treba gledati šta se dešava. Jun 72. godine, eto, tad je bilo. 72. još i nije bila hitna pomoć, nego je po pozivu. Da, nama hitna pomoć je osnovana 85. Pa dobro, zvali smo, tako mi je, smo zvali to zvali onda, tako hitnu pomoć. Da, zvali ste hitnu pomoć. Dao sam samo kao primjer, apsolutno je nebitno. Pazite, nebitne. I sada vi imate da recimo pacijent, ajde da se vratimo na moj posao, pacijent Nege, koji je operisan juče sa teškom operacijom, on danas ustaje. On mora da ustane. Zašto? Zbog njega, zbog njegove, da. Zbog eventualne komplikacije u vidu tromboze i tako dalje. Da li će on da ustane? Odmah će reći, pa ja sam juče operisan, ne mogu, ako može da govori. Da. Ako ga tu ne usmirite, pa čak malo i grublje ili na neki drugi način, ajmo da ustane, ajde, sa strane gledano, pazite, ovi ga teraju da ustanu, on juče operisan. Mislim, da. To je... Idemo dalje. Bez alata nema zanata. Može bude lekar, specijalista, izuzetno dobar, ali da u datom trenutku kada nešto radi, nema opremu onako kako, recimo, imaju neke druge bolnice ili ne znam. Kako procenjujete generalno opremljenost srpskog zdravstva i gde smo mi tu? Pre neki dan je direktor predstavio neku novu, nešto novo kod kardiologa i predstavio dvoje novih specijalizanata i neku opremu. Subspecijalizant, pardon, ja se u to ne razumijem. Da, ja sam to ovako malo čitao letimično i moram da se podsjetim. Istorija medicine ili lečenja ne počinje sa mnom. Ne počinje ni s ovim kolegama. Mi moramo da se setimo da smo mi imali kardiologa, doktorku Emiliju i doktora Georgija, koji sada radi u ova. To su naši prvi kardiolozi. Prvi kardiolozi, to je vreme pre 20 i nešto godina.
Umeđu vremenu se došlo do zaključka da Pirotu kao bolnici sekundarnog tipa sa stanovništvom koje gravitira od 100.000, dakle prema našoj bolnici se negde oko 100-120.000 je gravitiralo, sada je to broj manji, ne trebaju subspecijalisti. Pazite, to ni vi ni ja nismo izmislili. To je zakonodavac stavio i vi nemate subspecijalista. Zadnji subspecijalista koji je bio, bio je doktor Filip, endokrinolog, koji je izašao u privatne vode. Nakon njega, znači, od tog perioda do skora vi niste imali regularno pravo na subspecijalizaciju. E sad vidim da se to promenilo, kolege su završili, ja ih pozdravljam, oni su odlični, bit će to dobro. I verovatno sad treba tražiti ići napred. Na to sam mislio. O čemu se radi? Mi sada bez angiosale, jeste nama klinika na 70 km. Mislim na kardiovaskularnu. Da. Ali sa ovim potencijalom verovatno treba raditi i na tome. Mi nemamo, koliko ja znam, recimo, ajde sad ulazim u detalje, nemamo vaskularnog. Nemamo, imamo hirurge koji se bave vaskularnom hirurgijom. Po nekom protokolu, programu treba da imamo to? Ne. Pazite, ja sad ne znam šta se to promenilo i da li se uopšte promenilo, pričam o podacima za koje sam bio merodavan pre 10 godina. Da li smatram? Pa pazite, kod nas se vaskularno svodi na klasiku. To je konzervativni tretman i na kraju komplikacija koja ide sa amputacijom. Pacijenta ima sve više koji imaju ta pomoć. Tako je. Strašno. Tako je. Međutim, pacijenti koji trebaju tu pomoć faktički ne dobijaju je čak ni u nišu na kardiovaskularnoj klinici. Dakle, ako imate aneurizmu koja je nešta višlje od arterija renalnih, vi niste više pacijent. Moj rođak je u Beogradu operisovan. Tako da, šta hoću da vam kažem, u tom segmentu visoko tercijalna, kad kažem visoko, da, ni niška kardiovaskularna, nego je Beograd ili Institut Dedinje merodavan u Srbiji. Ja vas vodim ka pitanju kojim ću možda poentirati ili ne, najmanje bitno. Da li treba menjati te relacije? Ajde, krupna je reč, sistem u zdravstvu, ali i ovde žive ljudi koji traže i kojima je neophodna hitna intervencija u bilo kojoj oblasti. Ako mi sad treba da ga pakujemo, pa ne može u Niš, pa ide za, dok stigne do Beograda, ne daj Bože šta će biti s njim. To je jedno ovako pitanje, čak za sve zdravstvene sisteme. Ne, za milion dolara. Tako je. Ne možete u bolnici opšteg tipa raditi sve i vrhunske operacije. Dakle, vaskularne operacije, nažalost, pripadaju vrhunskim operacijama i to mali broj centara radi. Iz prostog razloga. Zato što imaju veći priliv i ljudi koji to rade su u tom centru, nisu razbacani okolo. Traže podršku. Ako vi dobijete dobrog vaskularca, vrhunskog, i dovedete ga u Pirot, on će postati ono što su i tradicionalno naši hirurzi. Dobro, da li možemo, da li postoji znanje kod nekih naših da makar, ajde tako da uzem, prikrpe? U principu tako je. Opšta hirurgija ima svoje delove gde prva neophodna pomoć. Na to sam... Tako je. Da. Tako je.